Ono što ti ima šteta što nije ušao. Šteta, šta ja kažem, dobra utakmica. Otvorili smo odmah s dva gola. Mislim, primili smo gol na brzinu, odmah smo se vratili. Dali taj drugi gol, smirili igru malo i u nastavku samo završili pri kraju. Šuljega! Druga pobjeda za redom. Nemoj bežiš. Idemo dalje. To je to.